Dok pijemo kafu i pokušavamo da nađemo barem jedan početak od nekoliko njegovih života, s nekom setnom radošću Slaven priča o ljudima sa kojima je baš na ovom mestu, u kafe baru Mini Lu, proveo dobar deo svoje buntovne, ali pravedne advokatske karijere. Tih 90-ih bio je optužen da radi za Hrvate, valjda zbog prezimena, uprkos tome što je njegova porodica dala svetu na desetine inženjera i doktora nauka. Ipak, toga nije sprečilo da 10 godina kasnije, posle prvog intervjua na Slobodnom studiju B, povodom velike petooktobarske pobede, u kojoj je i sam učestvovao, brani njihovog premijera. Nije se eksponirao ni kao zastupnik u šestostrukom ubistvu, a ni u teškoj i dugogodišnjoj borbi protiv Švajcaraca. Zato i ne čudi što je njegov govor ispraćen ovacijama maho mladih kolega na Kongresu advokatske komore pre 2 godine. I baš zbog svega, a posebno zbog njih, Slaven je posle decembarskih izbora i skoro 40 godina advokature odbio da primi plaketu svoje komore. Ne zato što je nije zaslužio, već zbog trenutka u kome se, kako sam kaže, ovde dodeljuju priznanja dok se naši sugrađani grčevito bore za svoja elementarna ljudska prava. Je li ima demokratije u advokaturi? Kao krenulo? Aha. Da li ima demokratije u advokaturi? Da. Ima? Ima. Još uvek. Sve manje. Razlog je verovatno vašeg poziva. Aha. To što sam odbio plaketu advokatske komore Beograda, pročitao sam na X-u od nekoga da je to valjda prvi put da je neko u 162 godine advokature uradio. Jeste to razlog što smo se mi sreli, ali ima još puno stvari koje bi ja volila da čujem od nekoga ko 38 godina zapravo je brani pravdu. Da. Braniš pravdu. Možemo biti na ti, dogovorili smo ćemo biti na ti, mada je tebi teško. Meni je teško. A što znači da advokati uvek govore drugim ljudima? Kako kažu, profesionalno deformisan. Aha. Uvek govorim o klijentima, bar ja govorim na vi. Što znači da sam ja moguće potencijalni klijent, jer bi me branio sutra? Bih. Da, iako sam to htjela da bude negde pred kraj razgovora, palo mi na pamet, već kad smo u ovakvom apsurdu u kome živimo, kako bi izgledalo recimo da svaki građanin Srbije presavije tabak i tuži državu zbog nečega? Bilo bi nam mnogo bolje. To je jedan od načina da regulišemo ovo očajno stanje u pravosuđu. Dakle, ja mogu da predstavim tabak. Jer ljudi uglavnom su obespravljeni, najniži sloj ljudi, najsiromašniji deo. Država je stala uz interesne grupe, uz velike kompanije, a običan narod teško dolazi do pravde. To ste videli u slučaju penzionera, pa takozvanih tetkica i tako dalje i tako dalje. A vi najbolje znate. Znači, izvršitelji su došli i uzimaju svoj danak i pravo, pravda su sve dalji i dalji, sve nedostupniji i sve skuplji i skuplji onom običnom čovjeku. Advokatura je upravo uspostavljena radi toga da brani prava i slobode običnog građana. Svih građana, znači fizičkih i pravnih lica, a prevashodno običnog građana. Običan građanin je obespravljen najviše i zbog toga je jedan od razloga bio mog odbijanja
da primim plaketu, nagradu, orden, kako se već naziva, zato što je u pozivu pisalo zbog istrajnosti u zaštiti prava i sloboda građana Srbije. A ja mislim da se naša komora približila partnerski državi koja nam upravo brani. Ta naša prava. Ta naša prava. Jer ako mi, ako ovo što ste rekli, ako mi ili narod bespravljeni tuži državu, on je stranka u sporu. Ako dobije, država je dužna da pati, da plati, zavisi koja je vrsta spora. Znači, država je ekvivalent, država postoji zbog naroda. Ali... S tim što sada država i vlast nisu jedno te isto, pa kada se govori o ustavnom poretku, takozvanom ustavnom uređenju, uvek se brka ustav i vlast. Vlast i država, vlast i poredak nisu isto. Pa Boga mi izgleda da jesu. Pa, nažalost. Ja, mene sada zanima kad smo mi pristali kao građani na to i kada smo u stvari shvatili ili nismo nikad ni naučili da vlast i država nisu isto? Dugo traje. Sad ja imam periode za vreme Tita, pa za vreme Slobodana Miloševića i tako dalje do dana današnjeg. Razne periode. Vrlo je teško odgovoriti na to pitanje. Pa dobro, ko profitira? U današnjem trenutku? U današnjem. Profitira ko ima moć, ko ima novac, ko ima vlast. Nažalost. E sad, ima li onda šanse jedan običan mali čovek, jedan građanin? Pa ne bih se bavio ovim poslom da ne mislim da ima. Istrajnost mora da ide u tom pravcu da ga zaštitimo običnom. Znači, upornost, strpljivost, to je odlika, ajmo reći, malo starijih. Doduše i mlade kolege ulivaju nadu sa izuzetnom pameću, intelektom i sposobnošću. Jer oni bolje nešto znaju u ovom 21. veku od nas, dolazimo iz prošlog. Meni se čini da da. Ja sve nade u njih ulažem. Dobro, koliko generacija je samo kroz tvoju kancelariju mladih ljudi prošlo? Kad sam kretao, jako sam mlad krenuo kao advokat. Čekaj, kad si ti krenuo kao advokat? Ti si završio prava? 83. sam završio prava ovde u komšiluku. A što znači, koliko si studirao? Pa studirao sam kratko. Koliko kratko? Pa oko 3,5 godine, otprilike. Kako je izgledalo to kada ti život bude u Kninu i rođenje i detinjstvo i onda dođeš... Rođen sam u Bosanskom Grahovu. A u Grahovu, tako je. Pa ti si baš ono Jugosloven. Ti si baš Jugosloven. Pa nisam Srbin. Znači, nisam Srbin. Nisam. Sa vrlo zanimljivim prezimenom, pa ti niko nije ni verovao tih 90. godina da si baš Srbin. Tamo svi, kako sa one strane, svi znaju sad i ovde. Znali su možda i tad, kad sam imao probleme prve u advokaturi velike, 91. i 92. godine, kad je počeo rat, zastupao sam sve hrvatske firme ovde i odvajaju ih. Prestao je platni promet, odvajao sam od INE, pa sad Đure Đakovića, Croatia osiguranja, oni su Palata Jadran, Nemanjina 4. Znači, kompletnu zgradu sam odvajao od Hrvatske da bi spajao radni staž u Srbiji ljudima, da bi ne bi ostali, jer više i Hrvatska matična preduzeća nisu plaćali. I onda su odjedan put neki interesi ili državni ili manji ili bezbednosni i tako dalje stavili su mene naslovne strane borbe, one velike, kako se zvala, večernjih novosti, politike, da ja sarađujem sa Tuđmanom, valjda zbog imena i prezimena, misleći možda da nisam Hrvat i tako dalje. I znate, kad demanti idu, to je posle... Otišlo. Nije me ni tada komora zaštitila, nikad me nije zaštitila, ne mene, nego nije nikada nikoga. E, to je taj problem. Nije meni bila laka odluka da ne primim to.
Ja sam dugo razmišljao o tome. Čak sam se konsultovao sa, obično kažu stariji, iskusniji, mudriji. Mm-hmm. Sa tri mudrija, starija, iskusnija i sa troje mlađih. Znači ima demokratije u tvojoj kancelariji. Da, možda nema advokaturije kod tebe ima. Ne, čak mi na Kopaoniku sam bio na savjetovanju. Čak sam, evo, mogu čak i da kažem, Zdeko Tomanović mi je rekao, ne, uzmi. To ti pripada. To ti pripada. Ti si to zaslužio. Ti si to zaslužio. Ti si bio takav i to tebi zaslužio. Nema veze ko ti daje. Jer, kaže, nije važan davalac, nego je važan primalac. Otprilike tako nešto. Onda, još ne znam da li sam, da li da spominjem kolege i imena. Bilo je 3-3. Od 6 ljudi sam konsultovao. Baš to ti pomogli. Ja sam odlučio, ja sam presudio da ne primim jer se nagomilalo, znate, pogotovo sada, znači u posljednjih, ne znam koliko godina, komora je postala partner državi. Mi nismo partner državi nikakav. Mi štitimo slobode, prava građana. Mi ne sarađujemo s državom. Mi treba da branimo narod od lošeg ponašanja države. A nikako da sarađujemo. U posljednje vrijeme sve prekršaje, ajde, prestupe, da budem najblaže što napravi država, komora ćuti. Ta glasna tišina koja traje već 10, 15, 20 godina kulminirala je sada i to je jedan od osnovnih razloga što sam se odbio. A ima ih. Ima ih na hiljade. Hiljade, da. Da li ikada... Evo, iz tvoje perspektive, posle toliko vremena i toliko godina, šta je teže? Braniti ili zastupati političare ili građanina? Javnu ličnost ili potpuno nepoznatog čoveka? Sebe ili druge? Sebe ne možete da zastupate. Svi koji sebe zastupaju... nisu pravo. I nemoguće je sebe jer nemate objektivno, subjektivni ste, visoko emotivni, nisko tolerantni, sebe ne možete zastupati. Teže je javnu ličnost i političara zato što je uprto javno mnenje, mediji i tako dalje. Ja sam, kad sam bio branilac i zastupnik pokojnog premijera Mirka Marjanovića, imao takve pritiske da to se nije moglo izdržati. Čekaj, ali je li to uvek bilo tako? Ti si zastupao Mirka Marjanovića. U neko vreme, u vreme neke nove demokratije... Dao sam intervju kao opozicionar u Radio Indeksu. Žestok opozicionar, da. Čovjek koji je proganjan, hapšen tih 90-ih godina. Bio je jedan, to je palata cela, pravda i priča. Jedno suđenje smo išli u palatu, Mirko Marjanović i ja, nismo pričali. Niste uopšte pričali? Nismo uopšte pričali, branjenik i advokat. Ali dobro, to je, malo smo lavovi, pa smo po horoskopu, ali prošlo je i ideološki se nismo slagali, eto, to je samo razlog. Ali kad pričamo ideološki... Mislim, ja radim posao, ja sam branio i radikale i socijaliste. Jesi se nekad sutra pokajao? Sutra ću mu braniti i ove. Misliš? Jel misliš da ćeš nekog od njih braniti sutra? Nadam se. Šta znači to? Čekaj, koliko si uspešan kad ih braniš? Jel ima to u sebi? Jel imaš to u sebi, taj neki sukob, taj, evo, rekao si malo pre, ideološki? Sad bi ovo bilo verovatno i drugačije. Nemoguće, pazite, branio sam šestorostruko ubistvo, kako onda? Nema tu sukoba, to je posao. Kao lekar, kao hirurg što mora da operiše, morate da radite. Pa to gde, vam je posao. A gde onda leži pravda? Pa pravda leži u tome, u običnom građaninu.
običnom građaninu leži. Tu je pravda. Da. Znači ovde negde u meni, da, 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 u tebi, u tebi tamo građan. Kad sediš ovde u ovoj da. Kafiću, kad nisi u sudnici, kad nisi u kancelariji, pravda je u nama. Pravda je u nama. Ali kako mi nju nikako da prepoznamo? Stalno smo željni te pravde. U nama je... Sistem nikad... je zakazao, sistem je zakazao. Sve više zakazuje. Ti znaš da je to... Je niz brdo. Ti znaš da ta rečenica sada već za sud. Kad neko kaže sistem je zakazao, to je već sada za sud. Ja sam spreman. Ja ću da te branim. Šalim se, ne bih mogla. Mogla bi samo na drugačiji način. Sistem mora da se promeni. Mi smo daleko od pravne države, daleko od vladavine prava. Pravosuđe je trenutno u najgorem položaju, eto, od kako ja u 38 godina radim. Mora sve da se promeni, apsolutno. Mora da se krene, znači mora da se menja. Kao, ne znam, evo, jutro sam pre nego što sam dolazio ovde, čitao, još jedan je ministar u Hrvatskoj, treba pokrenuti je postupak. Oni su celu vladu Plenkovićevu pokapsili. Znači, ja mislim da je to 10. 12. ministar. Jel veruješ u to da može da se dogodi to? Može, zato što su oni u Evropskoj uniji. Oni dobijaju naloge od evropskog tužioca, od Europola, od evropske policije. Pa i oni moraju. A mi ne odgovaramo nikome. Mi odgovaramo... Kome? Kada si rešio da budeš advokat, kad si rešio da se baviš pravom, da braniš pravdu i jednog malog običnog čoveka, i sad na kraju, pa naravno kraju nekom profesionalnom nije, kažeš advokati ne idu u penziju nikada. Da. Retko ko ide. Nemaju od čega da žive. A i ne mogu ni klijenata da se reže. Uvek neko dođe. Uvek neki prijatelj, kum, nešto. Jesi razočaran? Jesi razočaran? Ne. No, ja volim ovaj posao. Mnogo je stresan, težak, ali i lep. Ali čekaj, nonosi kako... privilegije, ali... Kako se osjeća čovek kad izgubim? A pravda je na njegovoj strani. Ja sam se bavio sportom, ja znam šta je nepravda i... od ranih dana sam naučio na nepravdu i nosim je. Do određenog nivoa onda malo moram da kažem nešto. Pa Boga mi često govoriš. Pa nije to često ispalo tako. Ovo je pa kako nije? Bilo... Koliko si puta bio? Koliko sam puta prošle? Pa nisam, izbjegavao sam. Znači, to i kad sam radio te velike predmete, kad sam zastupao velike firme, uvek sam izbjegavao medije, tad nije bilo ovih televizija kao sada, ali novine i tako dalje. Sad sam se počeo pojavljivati kada je krenao afera oko švajcarskih franaka kredita. Zato što sam lično bio zainteresovan, zato što je država stala uz banke, izdala nas, to su apsolutno ništavi ugovori u Sloveniji, celom svetu, samo u Srbiji, nisu, jer mi smo neka posebna pravna država, posebni pravni sistem. Ali uspili... Kod nas, evo videli ste, danas se ne radi u sudu zbog preporuke. Više ne treba zakon, sad su preporuka. Možete preporukom da prestanete da radite, tako i almost overnight, gotovo preko noći, sve zakonite odluke u Švajcarcima su postale nezakonite. Samo... Ja te zato i pitam, ti... Tad sam krenuo, pa onda izmene ZPP-a, to je sve... Čekaj, vidi, to je od 2015. Ti si od 2015. počeo da... Počeo da nešto priča. Pa punio si se ti i ranije. Pa punio sam se, ali ne, nisam na ulici, ispred Ustavnog suda, ispred vlade, ispred Ministarstva pravde. Jesam za ono hapšenje malog Luke, da, to je bilo za vreme demonstracija. Pa eto, zadnje vreme, šta je, 15 godina, 9 godina. Je ti to popustilo, nije... trpilo ili... Pa kažem, ajde, sad sam star, sad mi ne mogu ništa. A jel mogu? Jesu ti mogli ranije? Pa verovatno. Mogu i sada, šta? Mogu i
sada. Jel umeš da se štitiš od države, pošto od države pa ja sve znaš? Samo u Boga uznam, znači, nikoga drugog. E, ali moram još nešto da te pitam. Rekao si mi da si počeo da radiš od 9. godine. Da, nisam radio. Pa dobro, Raducko sam. A kad si dobio prvi novac? Radim, radio sam. Pa, specifično mi je to. Tako smo mi živjeli u pasivnim, u malim mjestima pasivnim. Išao sam na selo kod dede, na? Jednog djeda ili kod drugog, pa onda morao si nešto da radiš. Ako ne radiš za njega, što ne plaća, onda radiš za drugog koji plaća. Čuvaš goveda, ovce, seno kupiš za pare, onda malo gledaš znači, biznisa, da... pa onda ideš doznačuješ drva. Ja sad 10 godina nisam znao koje drvo da seče. Ideš iza šumara, lugara, pa onda uzmeš u kandicu farbu i udariš ono ti seku drvo i to je tvoj posao. Ali ustaješ u 15 do 4. Ali dobiješ pare za to? I dobiješ pare za to, šta si radio sa tim parama? Pa, šta sam radio? Častio se. Išao u kafiće, išao na more, putovao, trošio, pare su za trošenje. Ali uvek sam radio, celi fakultet sam radio. Bio sam konobar u nudističkom hotelu. Jedino ja obučen svi goli na plaži. U 3 godine sam radio u Primoštenu kao konobar. Imam i srednju ugostiteljsku završenu. Radio sam i u Americi kao roommate, spremao sobe. 16 soba dnevno. I odlučiš te da budeš advokat. Pa to je sve bilo u... Pa li mogao si bilo šta? U isto vreme. Ali mogao si bilo šta? Mogao si da pa kažeš mogao, neću sam, ovo? Mogao sam, nisam bio ambiciozan. Uvek sam volio da čitam i da pišem. I onda prva mi ambicija bila, imao sam kod policije kninske kiosk. I klinac sam već počeo da kupujem novine, Slobodnu Dalmaciju. Tu me Tijanić jako nervirao. Politiku i sportske novosti, sport. Koje se izlazili. Čekaj, skijaš si, šta si? Ne, fudbaler si bio, šta si? Bio sam fudbaler, reprezentativac Dalmacije, Hrvatske, čak i na spisku za Jugoslaviju. Za Dinaru Kninsku. Trebao sam u Zvezdu da dođem, ali mi stric zabranio. Što? Hteo je da završim školu. A da, ja rekao nije valjda zbog... Stric je prvi inženjer bio u Kninu. Prvi direktor hidroelektrana na Krki iz Zrmanje. Prvi predsjednik nogometnog, tako se zove, fudbalskog kluba Dinara. I najveći autoritet još je živ, ima 97 godina. Mama ima 91? Mama 91. I ti kažeš to ipak žena koja je od svih vas, bez obzira koliko ste uspešni u životu i fenomenalni. Sestra i ja, dođemo kod nje, zaboravimo ključ. Ona kaže, ključ ste bre zaboravili. Jel misliš da ćete gledati, da će gledati ovu epizodu? Kako neće. Jel ponosna majka? Pa kako nije, kako nije. Jeste. Sestra i ja smo jedini. Sestra je... Čuveni doktor, profesor doktor elektronauka, profesor na više univerziteta u zemlji i svetu. U stvari u jednom... Generalni direktor Pupina instituta dugogodišnji, govori 4-5 jezika, odlikovana od talijanskog predsjednika, od srpskog predsjednika. A ti se buniš. Ti ideš ispred Ustavnog suda, uzeo mikrofon, ja pričaš. Sestra je drugačija. Pa i koliko te je koštala ta tvoj izbor da budeš nezavistan, da ne budeš? Misliš, što nisi bio sudija? Da li bi bio ministar pravde? Pa ne bih. Ne bi bio jer sudija je oduvek imao predsjednika suda. A ti sa predsjednicima baš i ne stojiš. Ne, ja sam odličan s predsjednicima, ali nisu moji predsjednici. Ja sam sam sebi predsjednik. Ja sam sebi i pripravnik i predsjednik. Koliko košta onda ta nezavisnost? Mnogo je koštala, ali ima i lepote. A šta je lepo u tome? Lepo je kad uspete, kad izvučete nekog iz pritvora, kada dobijete spor, kad sam ja doneo ovu odluku da ne primim, ja sam hiljade i hiljade poruka dobio afirmativnih. Čak od sudija i tužioca, oni ne smiju to javno da kažu. A da si ti neko? Pa ja sam već neko dok sam kod vas na
na gostovanju. A da ne bude ono mir u svetu, da deca nisu gladna i da sve bude dobro. Pa ja bih eto, zbog čega sam se školovao, borio, razdvojio bi te vlasti, kao što smo učili, sudska, izvršna, zakonodavna, pa bi onda pravosuđe postavio vrlo brzo na pravo mesto. Ne treba tu mnogo ljudi. Apsolutno, tu ne treba mnogo ljudi, samo treba pravih staviti ih na prave mesta. Od ministra pravde pa do glavnog tužioca, predsjednika sudova i tako dalje.